U toku je dvodnevni seminar podrška samozapošljavanju žena u perspektivnim privrednim sektorima kroz obuku, mentorstvo i umrežavanje, i to je dvodnevni seminar, prvi u nizu projekata koje finansira Ministarstvo privrede i finansija Vlade Republike Srbije. Naime, održat će se, pošto je projekat četvoromesečni, održat će se četiri seminara, četiri radionice, koje će obuhvatiti 50 polaznica u pet regiona i u 7 gradova u Srbiji, a inicijator i podnosilac ovog projekta je Udruženje poslovnih žena Srbije. A mi ovde u Subotici postojimo nešto više od 6 meseci, tako da smo deo tog projekta. Cilj je bio da sve žene koje su relativno početnice ili su u nastojanjima da biznis pokrenu u start-up poziciji, da se nauče izradi biznis planova i da tačno znaju koji segmenti su korisni za njih, koje one mogu, i s obzirom na različite profile preduzetnica, koje one mogu odraditi, koje je poželjno prepustiti konsultantima, a koji deo u pripremi izradi biznis planova treba prepustiti knjigovodstvenim agencijama. Znači, da budu dobro upućene i da u nastupu pred bankama ili drugim kreditnim institucijama mogu biti ravnopravni partneri u razgovoru, da to ne radi isključivo samo da plaćaju konsultantima usluge, već da oni budu akteri, s obzirom da su vlasnici svojih firmi, da tačno znaju šta traže i koji su uslovi za njih pogodni, a kada to nije poželjno ulaziti u razne kreditne aranžmane. Učer smo prošli kompletan tabelarni pregled izrade jednog biznis plana, kako jedan mlad preduzetnik, što ne zna o tome, može sam da uradi i koje istraživanje može sam da uradi da bi mogao da zadovolji zahteve nekog fonda i banke. Drugi deo je tržišni aspekt koji treba da se snimi kroz neki mali elaborat da bi mogao da se kvantifikuje jednom biznis planu. I to je isto verosvodno usmereno na ljude koji o tome malo znaju, koji započinju ovaj svoj posao i čiji je posao zapao u šizu i ne mogu da plate neke bitne agencije ili bitne konsultante ili bitne istraživače da im odrade tako da svoj posla. Jako je bilo važno da im se razbije strah, da im se na neki način daju određena pravila, određena uputstva i načini kako mogu sami da se snađu, i to je posao. Mislim da su žene mnogo spremne da prihvate nove ideje, ali nažalost su u principu veoma opterećene raznim poslovima, počelo od porodičnih do svojih sopstvenih poslova, i obično uvek ako imaju svoje firme imaju jako mnogo kratkoročnih obaveza, a onda edukacija kao neki dugoročan posao i učenje nekih novih znanja ostane u zapećku, i onda za to retko kada mogu da nađu vremena. Ali ja bih preporučila da uvek nađu za to vremena, jer će im tako utrošeno vreme sutra doprineti da oni daleko brže i jednostavnije mogu da obavljaju svoje poslove i da naravno ostvare određene troškove u svom poslovanju, jer neke stvari će moći raditi sami, neke stvari će moći da rade u jednom delu saradnje sa spoljnim ekspertima, nešto će moći sami unutar firme, a to je već velika stvar, i šireće gdje su stvari određeni vidici. Jer ovde se ne priča teorija, ovde se priča šta se u životu i u praksi dešava i koja su usluge da vi prevazićete pred problem. Koji je to segment koji najviše interesuje preduzetnice? Da li je to zakonska regulativa da ih najviše zbunjuje? Da li su to finansije ili možda marketing ili neki drugi segmenti poslovanja? Prema mom iskustvu, prema sporta finansije, određene marketing preživanja i određeni delovi, segment za ručki resursa i segmenta menadžmenta. Naime, važi jedno pravilo, da ako vi odradite određene istraživanje i određeni neki biznis plan i, ne znam, podignete kredit od banke, da se s tim rešili probleme, ne, sa tim niste ništa rešili. Ako donosite permanentno loše menadžment odluke, vaše poslovanje će zapasti u krizu.
Zakonska regulativa je relativno jasna, iako ona ima naravno mnogo čaka i začkuljica oko raznih naknada, dužine vremena pribavljanja određenih papira, ali tu možete se dobiti izvanredna pomoć i od tih posrednih agencija i od specijalizovanih advokata i jako su dobri sajtovi koji objašnjavaju tu problematiku. Znači, oni će se tu relativno brzo snaći. Ali u delovima poslovanja koje traži sadašnje vreme, ipak i treba prilična edukacija, naročito management, marketing i onda na kraju da znaju sami da postave jedan biznis plan. Koliko je preduzetnicama bitno da budu u okviru na neki način zaštićene u nekom udruženju? Jako je važno biti član nekog udruženja, pogotovo ako je to udruženje poslovnog karaktera, gde vi možete da prevashodno stvarate kontakte, dobijate savjet, dobijate pomoć, dobijate nekog konsultanta koji može da vam podeli neko znanje za koje vi nemate vremena da čitate gomilu teorijske literature. Zatim, da možda plasirate neke svoje proizvode i uslugu, mislim da je to izuzetno važno, u svetu je to već odavno ustrojeno, ta su poslovna udruženja uspešna, imaju svoje rezultate, žene tek sada osvajaju u sferu biznisa, tek od nas, ja bih preporučila da zaista budu proaktivne. To je dobra stvar. Žene preduzetnice, ako izostavimo one probleme gde se svi generalno u ekonomiji u preduzetništvu suočavaju, žene se posebno suočavaju sa nemogućnošću da dođu do nekih obrtnih sredstava, odnosno do kredita, s obzirom na to da nemaju na svoje ime registrovane dovoljne nekretnina koje bi mogli da založe. Takođe ima jako veliki problem u uspostavljanju balansa između privatnog i poslovnog života, što je generalno problem za zaposlene žene, i to ne samo u Srbiji, nego u celom svetu. A naravno i nailazimo i na stereotipe koje ipak živimo na Balkanu, i postoje stereotipi da žene u poslu nisu da, dovoljno sposobne koliko su muškarci. Mi to vidimo i kroz statistiku koja pokazuje da iako nije naravno pola od ukupnog broja preduzetničke u Srbiji, nego nekih 23-25%, ali to je do slično evropskom prosjeku koji je 33%, i naravno tendencija je unazad da je 5 godina kad mi to pratimo, raste taj procenat, ali naravno je potrebno da se radi na tome da bude što više. Ono što udruženje poslovnih žena naročito ističemo, osim naravno celokupnog grada koji je okrenut ka osnaživanju žena u preduzetništvu, ono što mi najviše volimo da istaknemo, to je naša godišnja nagrada Cvet uspeha za ženu znaja, gde mi promovišemo uspešne preduzetnice kao modele na koje treba da posluže kao uzori drugim ženama, da može da se uspe u Srbiji. Idealno vreme nije sigurno s obzirom na ekonomsku krizu, ali naravno idealno vreme nije ne postoji. Idealno vreme je ono za vas lično, kada vi osetite da ste sposobni i spremni za to, kada imate motivaciju, kada imate ideju, na kraju krajeva kada imate potrebu. Jer kod nas preduzetništvo, žensko preduzetništvo, naročito je nastalo iz nužde, ne iz izazova. Nadamo se da ćemo stići i do momenta kada će to biti samo izazova, ne nužda, ali u ovom momentu je nužda. I ja uvek podržavam i kažem svaki ženi koja je na početku da naravno sad je pravo vreme za to. Da li sarađujete sa drugim udruženjima u regionu i u inostranstvu? Da, prvo što se tiče drugih udruženja u Srbiji, mi kao udruženje poslovnih žena koje postoji 15 godina smo preuzeli sebe ulogu krovne organizacije i pomažemo osnivanje drugih udruženja u Srbiji, lokalne koji su potpuno nezavisni od nas, znači mi smo i samo mentori i pomažemo u tome. To je za godinu dana osnovalo se 4 udruženja od našu pomoći u Novom Pazaru, Bujanovcu, Zaječaru i ovdje u Subotici. Što se tiče komunikacije i saradnje sa udruženjima u regionu, mi smo osnivači Balkanske mreže udruženja poslovnih žena, gde je 8 država iz regiona i to je jedna neformalna mreža koja će možda prirasti i u formalno i koja je počela da funkcioniše, tako da sarađujemo na zajedničkim projektima koje apliciramo u Evropskoj uniji, odnosno Briselu. Što se tiče drugih udruženja, imamo i dosta dobre kontakte sa američkim udruženjima, jer smo kroz jedan projekat i mi kao udruženje poslovnih žena Srbije bili neko koji je imao mentora udruženje iz Amerike i koji nam pomogao da i mi ojačamo i razvijemo se što bolje.